A čovjek je po svojoj anatomiji biljojed i najzdravija hrana za čovjeka jeste sirova hrana. Sirova biljna hrana. I to je ono što je Bog dao ljudima u početku. Ovo je ovde što ga vidite, Đurađ Kastriđac Skenderbeg, moj čukun džed. On je govorio ovako, dajte mi dve stvari i pobedit ću svakog neprijatelja. Žito i oružje. Znači žitarice, to je ono što konj jede. Ako ćeš budeš ja kao konj izdržljiv, treba da ješ to što je on. Jer mi smo po anatomiji biljojedi kao i konje. On ima četvrodelni želudac, mi nemamo četvrodelni, ali je slična anatomija. Kad čitaš u Bibliji, Bog je kad je stvorio ljude rekao, daje vam da jedete bilje koje nosi seme i drveće koje nosi seme. To je bilo u početku. Kad su se pobudili, dobili su zelje poljsko, znači u početku su dobili plodove i žitarice. I semenke, naravno. Kasnije su dobili i zelje poljsko, dakle povrće da sjede list, stablo, koren. Tek posle potopa, kada nije bilo vegetacije, kada je uništena vegetacija u potopu, Bog je rekao da mogu da jedu i meso, ali vidi se iz konteksta ukoliko nema biljaka.